Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo gurmansku pljeskavicu. Pripremimo sve što nam je potrebno. Prvo iseckamo na sitne kockice 100 g slanine. Iseckamo 150 g kačkavalja. Dve male glavice crnog luka, odnosno 100 g, iseckamo što sitnije. Iseckamo i 2 čena belog luka. Može i pola ljute papričice, ali i ne mora. Kada sve iseckamo, pripremimo veću činiju. Stavimo 1 kg mešanog mlevenog mesa. Dodamo iseckanu slaninu i kačkavalj. Zatim luk, beli luk i ljutu papričicu. Dobro izmešamo pa dodamo jednu kašičicu ljute tucane paprike, dve kašičice soli, jednu i po kašičicu mlevenog bibera, pola kašičice sode bikarbone. Sada sve dobro izmešamo rukom. Dodamo dve kašike ulja i još malo mešamo. Kada se sve dobro sjedini, prekrijemo folijom i stavimo u frižider da odstoji 2 sata, a najbolje da prenoći. Meso ponovo promešamo. Na dasku stavimo foliju, malo pouljimo. Sada uzmemo 200 g mesa i napravimo lopticu. Preklopimo folijom, oblikujemo pljeskavicu. Debljina pljeskavice je 1,5 cm, ne sme biti tanja. Zagrejemo roštilj tiganj, malo pouljimo, pa stavimo pljeskavice. Pečemo na umerenoj temperaturi. Prvo ispečemo jednu stranu, pa okrenemo na drugu. Kada je ispečena i druga strana, vadimo ih na tanjir. Pljeskavice služimo uz prilog po ukusu. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!